Situacija na istočnom frontu ne ide baš kako treba. Priča se da je Wehrmacht u velikim problemima. Tamo u Beogradu, da mi napraviš neki kontakt sa Englezima. Šta hoćeš ti od mene? Oblači se, krećeš sa mnom. Drži se podalje od mene. Jer zapuću da ti navalim na leđa. Očekujem da pređete u Leskovac i da nam odande javljate sve. O svima. Serija Vera. Subotom i nedeljom u 20. Na Prvom.